Telenoru na praksi je posebno iskustvo, a najvažnije je što možeš da radiš ono što stvarno voliš. Stvarno je drugačije. Šanse koje dobiješ su neverovatne. Svaki trud se cijeni, imaš potpuno slobode da se usmeriš u pravcu koji tebi odgovara. Kada sam u Telenoru počela da radim, osjećala sam se zaista dobrodošlo i stvarno mislim da je zbog toga ovdje početak lakše nego u drugim kompanijama. Da znaš da jeste, ali ja kad sam došao prvi dan nisam imao gde ni da sedem. Pa gde si seo? Pa na mestu svog menadžera, gde bi drugo. Ali naravno tek pošto je on ustao i rekao da je to danas moje mesto. Mi smo odmah shvatili da se ovde ceni različitost. Posao je dinamičan i puno toga sam naučio. Pruža nam je odlična šansa da radi na velikom projektu sa još 5 kolega. Veoma sam ponosan na naš timski rad i rezultate. Česte obuke, radionice koje kompanija organizuje mnogo znače za profesionalni razvoj. Iskreno, nije svaki dan lak, ali uz ovako super kolege prebrode se i najveći izazov. Radići uz ove divne ljude, naučila sam mnogo toga o developmentu i telko industriji, ali i koliko je važno biti deo tima i imati dobru atmosferu na poslu. Sjajno iskustvo i svima nam puno znači za dalji razvoj karijere. Timski duh gradimo na razne načine. Na tebi je da izabereš pravi.